Stavi boju u vodu. Promiješaj. Dobro. Leon, naspi ulje u čašu. Još. Dobro. Dovoljno. Karla, uzmi boju pije. Izlij vodu. Boju. Polako. Skoro do vrha. Dovoljno. Stavi malo glitera. Malo. Dovoljno. Pustimo sada da se sledi. Stavi tableticu u čašu. Bravo. Da vidimo šta će se desiti. Evo snježne oluje. Pogledajte šta se dešava. Evo ga. Jel vidite šta se dešava? Evo ga.